Kada će četiri opštine na severu Kosova dobiti svoje, Kosova i Metohije, pardon, dobiti svoje legitimne opštinske vlasti? Da li je to uslov da se formira zajednica kosovskih opština sa većinom koju čine Srbi? Da li će ova obaveza biti uslov za dalji nastavak Kosova i Metohije u evropskim integracijama? Da li će taj put Kosova i Metohije ka Evropskoj uniji biti sa zvezdicom ili bez nje? Da li Srbija može u Evropsku uniju ako to želi sa Kosovom ili može samo bez njega? Zašto u Briselu smatraju da na Zapadnom Balkanu ima 6 kandidata za članstvo? Da li je izjava portparola Evropske unije Mađara Petra Stana od pre neki dan da je osnovni sporazum za normalizaciju odnosa Srbije i Kosova i Ohridski aneks pravno obavezujući u celini, da li je ta izjava trčanje pred rudu? Na ovu temu razgovaramo sa novinarima Milošem Garićem i Dejanom Mandžusom. Poštovanje. Dobar dan. Ali to nego što počnemo razgovor, proveravamo koliko je Srba sa Kosova i Metohije glasalo u Tutinu. A situaciju prati novinar TV Most Lazar Stević. Lazare, kako protiče glasanje u Tutinu? Dobar dan, pre svega. Dobar dan i vama i vašim gostima i svim vašim gledaocima. Pa protiče, za sada je sve u redu, tačno 7 časova. Otvorena su biračka mesta ovde u opštini Tutin, odnosno u mestu Ribariće, nadomak Tutina, gde glasaju Srbi iz opštine Zubin Potok, Pećkog okruga, ali i iz opštine Gora. Ono što možemo da vidimo da su se Srbi organizovali i da su uglavnom autobusima dolazili iz ovih opština ovde u osnovnu školu Meša Selimović, gde glasaju, kao što možete vidjeti i za mene, sada trenutno i nema tolike guže, međutim jutro se u ranim časovima bilo je zaista puno i očekuje se da sada drugi autobusi stignu sa glasačima koji su se organizovali i da dođu da ispune svoju građansku dužnost. Ono što možemo da vidimo, što smo pričali sa predstavnicima opštinskih izbornih komisija, sve protiče regularno, sve protiče bez jednog incidenta. Hvala ti Lazare na ovom javljanju. Vraćamo se u studiju. Miloš, imaš ti neke informacije o Srbima sa Kosova? Pa uglavnom ovo što ste vi već objavili jutros, Srbi u velikom broju idu na glasačka mesta u ovim mestima od centralne Srbije gde je moguće glasanje za njih, pošto znamo da na Kosovu Aljbin Kurti i prištinske vlasti nisu dozvolile Srbima da glasaju i tu je jedini sada problem zapravo gužva koja će se stvarati na administrativnom prelazu, koliko će i na koji način vozilima Srbi moći da brzo stignu do biračkih mesta i da se potom vrate nazad svojim kućama. Da li će da iskoriste današnju tu gužvu na prelazima albanski policajci pa da ih malo tu dodatno maltretiraju, zadržavajući ih u tom propuštanju ili neće? Od Kurtija smo svašta do sada navikli, pa ne bi nas ni to začudilo, ali u svakom slučaju ogromna je želja i interesovanje Srba da učestvuju na izborima. Sigurno će to biti jedan značajan broj, iako ne u onoj meri kako bi to inače bilo da se glasanje održava na prostoru Kosova i Metohije, ali se računa sigurno da će biti tu par desetina hiljada, ja pretpostavljam. To je procena, ne znamo broj. Pa, otprilike računam da je to nešto što je realno, uprkos svim ovim problemima. A je li ima organizovanog prevoza autobusima ili ljudi idu i svojim kolima? Pa postoje organizovani autobusi. Ne znam da ima, nego da li idu ljudi svojim kolima? Idu ljudi automobilima i to u velikom broju. Automobilima se organizuju koliko može da stane u svaki automobil, komšiluk, rodbina, a idu i autobusima organizovanim, naravno, od ranih jutarnjih sati, tako da... A na kojim prelazimo očekuješ najviše gužve? Pa Jarinje je uvijek najveća gužva. Jeste, ali nama vesti kažu da je baš na Merdaru. Na Merdaru, pa dobro, sada je pojačano i na Merdaru, naravno, s tim što Merdare funkcioniše i kao prelaz preko koga ide ta glavna magistrala od Prištine ka Beogradu, kuda i Albanci
prolaze kada idu ka svojim destinacijama. Merdare je negde, da kažemo, mnogo veći prelaz i u tom smislu je prometniji uobičajeno, a Jarinje je malo onako pretvoreno u jedno usko grlo zbog svih ograničenja koje na severu Kosova i Metohije su albanske vlasti za Srbe uspostavile, pa znamo da se preko Jarinja u ovom trenutku još uvijek ne može sa kamionima u kojima se nalazi srpska roba, Albin Kurti već 6 meseci ne dozvoljava Srbima da se na severu snabdevaju proizvodima iz centralne Srbije, postoje razne ograničenja, lokalni putevi su zatvoreni da bi se Srbima otežala komunikacija u svakom smislu prema tim mestima u centralnoj Srbiji, u okolini Novog Pazara, ovamo ka Raškoj. Dakle, potpuno drugačije to funkcioniše u ovom delu gde je prelaz Jarinje, a drugačije je na prelazu Merdare, sasvim sigurno. A Srbi iz Kosovskog Pomoravlja, ako se ne varam, glasaju u Vranju, je li tako? I da, oni idu u Vranju, jasno. Čekaj, Vranje, Kuršumlija, Tutini, Raška. Ono što Šare... Pa oni moraju isto da pređu, je li tako sad, već da, veliku put. Kilometražu da bi došli do Vranja. Pa kažem da, ali najbliži prelaz im je opet... Više od 100 kilometara svakako se prolazi danas, moraju u Srbiji u jednom smeru mnogi da prođu više od 100 kilometara da bi glasali. Izašli, ali će mnogi izaći. Dejane, koja je tvoja procena o izlasku Srba s Kosova, dolasku u centralnu Srbiju? Je li to otprilike... Drago mi je da te vidim duže, posle duže vremena. Uzvraćam srećno. Hvala. Pitao sam. Pink, Dejan. Pink, pa dugine boje, kako se zove. Nisi smeo da kažeš to. To nije pink boje. Užasno sam se... Nego je roze. Roze, tako kažem. Užasno me dekoncentrisao sam. Da, izvini. Slušam kolegu Gariće, to ovde se postavlja opet više pitanja. Ovo je farsa da vi glasate tako što na jednom području imate, zove se Kurti, ali možda se zove i drugačije, je čovek koji vama sprečava pravo u vašoj zemlji da glasate. Međutim, sve ima svoj početak, svoju priču, predistoriju, svoju sredinu i verovatno i svoj kraj. Dakle, da idete da glasate, da vozite 100 km, to je farsa od izbora. Da li možete da zamislite u demokratskoj zemlji gde je biračko mesto na 100 metara od vaše kuće svuda u zemlji, od zaseoka do najvećih gradova, imate na Kosovu i Metohiji situaciju da ljudi moraju da voze 100 km minimum da bi došli da glasaju. To je odmah alarm za satiru, za crnohumornu priču, to nisu izbori. A kako se zove, znači, država Srbija mora i sa tim da se izbori. Ovo poručujem kritizerima, pojedincima, koji bi iznašli ne znam ja kakva rešenja. Molim te, vodi računa da ovo... Pa zato i kažem, moramo da merimo svaku reč, jer se nalazimo u predizbornoj tišini, odnosno izbornoj sada već tišini, i jako je teško oblikovati rečenice. Dakle, nevjerovatna je ćutnja međunarodne zajednice na sve to, uz ovoliko dolazaka predstavnika... Tišina međunarodne zajednice. O, ne da se koristi ćutnje. Juče smo pričali o tom, izvinite. Oba izraza su naša. Nisu, nego šutnje. Šutnja je šutnja, ali ćutnja je ćutnja. Evo kaže ćutnja na postoje. Oni su nešto kao rekli. Nemoj da ga prekideš. Da vam kažemo, onako diskretno treba da se dozvoli. Dakle, mi smo u jednoj situaciji, ne možemo da proglasimo ni okupaciju na toj teritoriji našoj, ne možemo da kažemo ni da smo izgubili rat, ne možemo da kažemo ni da smo pobedili u ratu, ne možemo da pređemo preko toga kao da ne postoji 1244 4 rezolucija i Kumanovski sporazum i sve, i svi sporazumi i kasniji, i mi kako se zove moramo da okladimo od glave pojedinaca koji misle da su dva radikalna rešenja moguća. Jedni bi da ratuju, drugi bi da sve ispotpisuju i misle da je time završena epoha i tako dalje, i da se preda tolika teritorija jedne zemlje. Dakle, situacija je komplikovana i ona će se nastaviti u narednom periodu. Pitali ste, a Evropska unija, da li sa agendom i tako dalje, pa mi idemo ka Evropskoj uniji, a ako je uslov da moramo da priznamo Kosovo, mi nećemo završiti u toj Evropskoj uniji. Prima tome, a što se tiče samih ovih izbora, tih nekoliko desetina hiljada ljudi neće odlučiti ni o čemu na ovim izborima, ali je jako važna državna simbolika. Dakle, ti glasovi
ja poštujem svaki glas, ali ti glasovi neće biti ključni na ovim izborima, u ovom izbornom danu gde smo nas dvojica gosti. E sad, Miloš, samo da se zdržimo na ovom temi još malo. Bilo je nekih izjava iz međunarodne zajednice, od Kvinte, da bi trebalo dozvoliti glasanje Srba na Kosovu, upućeno prema Kurtiju, koliko se sećam. Ali onako, i on je toliko samostalan da je to ovaj bio. Kao stidljivo. A on je imao nekakav uslov koji nam nije baš najjasniji. Šta je on tražio kao uslov da Srbi glasaju na Kosovu? Nekakav međudržavni sporazum? Da priznaju. Da, pa taj poziv iz tih zapadnih krugova ka Prištini da se dozvoli Srbima da glasaju bio prilično, onako što bi rekli, fakultativan. Sa više onako nekakvom, da, sa nekim više prizvukom, ne moraš i nemoj, ali eto, mi moramo da te pozovemo da to uradiš, pa a znaju i oni da Kurti to neće da posluša, jer više puta do sada, u posljednjih, evo, godinu, dve dana, je bilo tih poziva i apela navodnih na Kurtija od strane Zapada, pa se on oglušio na svaki. I to je ono što zapravo jeste vrlo čudno, da je Kurti toliko samostalan u svojoj politici, a znamo da nije, i ajde, to je sad već jedna potpuno druga priča, kakve su tu namere Zapada. A u ovom slučaju Kurti je naravno to iskoristio da postavi pred Srbiju jedan nemogući uslov, kao ovako jeftin trik, da to tako nazovemo, gde je zatražio od zvaničnog Beograda da se zvaničnim putem, dokumentom obrati vlastima u Prištini, njemu, jel tako, da on to dozvoli Srbima da izađu na glasanje, što bi u Prištini među Albancima bilo shvaćeno i objavljeno kao, eto, faktičko priznanje od strane Beograda, da je Beograd se obratio zvaničnim kanalima vlastima u Prištini. To bi bilo tumačeno kao nešto što je zvanična komunikacija između dve države. Tako bi to Priština predstavili. Naravno da je to potpuno bilo jasno i odbačeno kao mogućnost istog trenutka od strane zvaničnog Beograda, i nije se o tome naravno ni razgovaralo, ali je jasan pokazatelj šta radi Kurti. Kurti pokušava da na svaki mogući način koji mu je na raspolaganju dođe do nečega što bi mogao da predstavi kao priznanje od strane Beograda, jer njega jedino to zanima, to je ono što je njegov isključivi cilj. I to nam pokazuje u stvari da je država Srbija u ovom trenutku, uz sve ove teškoće, ipak na pravom putu, jer čim je toliko stalo Aljbinu Kurtiju da na bilo koji način iskamči nešto od Beograda, to govori da je Kosovo i Metohija, kako kaže Milorad, ipak po rezoluciji 1244, apsolutno je u pravu, sastavni deo države Srbije, makoliko na zapadu postojalo želja i namera i napora da se to drugačije predstavi. Faktički, de jure, ovako, onako, pomoću trikova, to ne može da prođe, jer zna se šta je međunarodno pravo, još uvek zvanično važi, još uvek stoji ona zgrada na East Riveru, i dogod je tako, mi se toga držimo i ne smemo da odustanemo od toga. Makoliko Kurti mislio da će da nas ubedi. A šta se desilo u međuvremenu kada su Srbi glasali kada je to kontrolisao OEBS? Zar nismo to, taj zahtev, mogli da uputimo OEBS-u, a onda on to stavi Kurti? Mene Kurti je insistirao da se taj zahtev pošalje Prišti. Postavljaš dobro pitanje, kome mi da uputimo sada te zahteve koje smo nekada isporučivali OEBS-u, ili tako? Pa da. Pa ništa se nije promenilo, nigde ne postoji ni u jednoj tački briselskog sporazuma i bilo kog sporazuma, znam što si pitao, ne postoji nikakva izmena da se i dalje ne obraćamo OEBS-u. Ja nisam video nikakav paragraf, ni podtekst, ni podtačku. Znači, znam što si pitao, po meni je i dalje OEBS ta adresa. Vratio bi se nešto drugo, dakle, ovo je rat i propagandni, dakle, znamo vrlo dobro u kojoj epohi živimo. Jako je dobar ovaj pokazatelj, ove kolone Srba, one su pozitivna simbolika, potreba da iskažu privrženost svojoj državi i da dolaze da glasaju. Znači, pošto ovaj prvi put sprečemo,
definitivno da nemaš biračka mesta drugi put, ali na ovako drastičan način. Da, prošle godine. Ovo je prvi put da ja vidim kolonu vozila koja se kreće ka užoj Srbiji da glasaju građani Kosova i Metohije za svoju državu. Nije važno za koga glasaju. Dakle, ova simbolika je jaka. Kurti, da ima moći, on bi to sprečio. On bi preprečio ovu kolonu. I ovo je dovoljan pokazatelj. Pa ti imaš prijatelju, vidi koliko građana koji ne priznaju tvoju državu, nego priznaju svoju državu. Dakle, pogledaj simboliku. Zamisli ovakav odliv stanovništva u kolonama koji se kreću ka glasačkim mestima. Dakle, pogledaj samo tu simboliku koju on ne može da spreči. On bi drage volje sprečio. On bi sprečio sa Rosu to kad bi mogao. Da. Ne može da spreči, može samo da se nervira. S druge strane, ja imam razumevanje i za njega, jer on je takođe između Čekića i Nakovnja u toj ulozi. Nije on prvi takozvani premijer Kosova. On je samo vrh ledenog brega, na kraju balade je došao. On i da hoće nešto, on ne bi smeo, zato što zna se koje su države priznale Kosovo i Metohiju. Znači, onda nije Aljbin Kurti sa celom svojom istorijom borbe za nezavisno Kosovo da ga uzme iz Srbije od svojih iz 80. godina, od vremena kad ga Milošević hapsio, a i pre toga. On i da hoće, ne može. On i da hoće da... ovi što su priznali Kosovo bi rekli, ali prijatelju, to ne važi. Prema tome, on nikada neće imati samostalnost u radu. Dakle, mi pretrano pričamo počesto o Kurtiju kao Kurtiju, pa on tamo da se probudi jedno jutro sa suprotnim ubeđenjima, da kaže, pa grešio sam ceo život, u stvari to je Srbija, on ne bi... ali gledaj, Miloše... A sa druge strane, ne može da spreči ovu kolonu Srba da idu da glasuju. A to su njegovi, jel tako, njegovi percepcije i građani. Da li misliš da mu je neko, izvini samo, pomenuo si samostalnost u radu, da li misliš da je dobio neka upozorenja kad je reč o ovome? Pa dobio, ne samo sada, nego u kompletnoj... Ne, za ranije ne pitam, ali pitam za ovo danas. U kompletnoj priči je dobio, a zaključno i sa današnjim danom. Da ne pravi nikakve incidente. Otko znaju kakav je, možda bi mu dunulo da prepreči nekom policijskom kolonom ova vozila. Ne daj Bože. Pa ne postoji čovjek u današnjem danu. Dakle, on je danas u mišiji rupi, dok se ne završi ovaj proces, postoji veliki svet. Mislim da si malo napravio jednu malu grešku, pa da vidi da te ispravi. Dešava mi se, ali retko je. Nije on bio za nezavisno Kosovo, dok nije postao predsednik vlade. Nego za Veliku Albaniju. On je bio protiv nezavisno Kosovo. Zato što je bio za ujedinjenje Albanije. On je palio Umnikovan vozila. Nije nikada ustao na kosovsku himnu kad je bio opozicija. On mu dođe kao oni Jevreji koji ne priznaju državu Izrael. Pa idu na ruku Palestinu. Ali sad kad je postao predsednik vlade. Da, Kurti se mučio prilično kada je ušao u taj kabinet u Prištini, u zgradi vlade. Jer trebao je sada da ipak bude lojalan nečemu što njemu ne predstavlja neki veliki znači Kosovo kao takvo, ništa ne znači. Njemu je pre svega cilj to veliko ujedinjenje Albanaca na Balkanu. On je čovjek čitao svoju politiku, bazirao i odrastao na kraju školovanje na tome u Zadema Demaćija, na tom ujedinjenju Albanaca na Velikoj Albaniji. I to malo iskrsava iz njegovih izjava, iz njegovih nekakvih poteza koje je povlači. Znamo što je uradio Makedoniji pre nekoliko meseci, kakvu buru je napravio. Samo da te podsjetim, kad je prvi put bio premijer, sećaš se da je stavio u svoj kabinet zastavu Republike Albanije. Jeste. Pa mu je britanski ambasador rekao, neće niko ti uđe, skloni tu zastavu. Kakve ti... Da, imaš se Republiku Albanije, stavi kosovsku zastavu. Da, gurno je kosovsku tamo negde po strani, a u albansku drži i uglavnom on, glavni folklor njegovih simpatizera i onih koji ga podržavi na Kosovu među tim ekstremnim vladancima su albanske i veliko albanske zastave. Tu kosovskih zastava i nema. Vi kada pogledate te mitinge i skupove ljudi samoopredeljenja i onih koji glasaju za Kurtija, njih je u ovom trenutku značajan broj, skoro 50%, on je dalje imao ogromnu podršku. Naravno, među ekstremnim političkim partijama na Kosovu nije samo samoopredeljenje. Nalazi se tu i Demokratska partija Kosova, koju je osnovao Hašim Tači, i ova alijansa za budućnost Kosova, Ramuša Haradinaja.
osim Demokratskog saveza Kosova koji je iznikao iz tekovina Ibrahima Rugove, svi ovi ostali su ekstremni u svojim političkim stavovima, mada i Demokratski savez Kosova sada valjda da bi pratio te trendove na Kosovu i oni su dosta zaoštrili svoju retoriku, tako da je to ogromna većina među Albancima koja podržava ekstremnu politiku, posebno prema Srbima. Da okrenemo Ringišpil na početak Ringišpila, Rusi ne mogu da pomognu, a Amerikanci koji stoje iza Haga, Tačija drže u Hagu, Haradinaja posle Haga su uklonili, Kurtija su bezbroj puta upozorili, u 90% slučaja razumeli su srpsku poziciju, zaključno sa događajima neidentifikovanim u Banjskoj. Mi bez Evropske unije, bez Amerike, ne možemo da idemo napred. Znači, ove brojke koje su istaknute tokom ove kampanje, a mi smo sad u izbornoj ćutnji, ali brojke su brojke, ne bi mogle da se ostvare bez zemalja Zapada. Znači i ta penzija koja je bila, ne znam, 100 evra, sad je, ne znam, 400 evra, i ta plata koja je bila 300 evra, sad je 850, bila je 500 evra razlike. I ti putevi koji su bili 42 km rađeni, a danas je 450 km. Znači, mora se biti jako, jako, jako oprezan. Dakle, mora se biti principilan i prema zapadnim stavovima i prema američkim stavovima. Imamo ovu priču Haško, gde je sada Hašim Tači? A tražili smo da odgovara za zločine. No, odgovarat će za zločine. Ne može da izađe iz pritvorske jedinice. On je više proveo u pritvoru. Onaj Jack Smith, tadašnji tužilac koji mu je digao optužnicu, jednog ga sada završava Trump. Da, on je sa specijalnim zadacima. Isti. To je dobar podatak. Njega su povukli. Sve si mi rekao, sve u sekundu. Ali ovdje ima jedan zanimljiv detalj sad kada govorimo o ovome koliko je Kurtiju zapravo važno Kosovo kao takvo. Čovjek iz njegove stranke i ministar sada u vladi, Ljibur Naljiju se zove, on je ministar infrastrukture, je pre nekoliko dana zapravo rekao otvoreno šta ljudi samoopredeljenja misle o Kosovu i o tome da li postoji kosovska nacija. On je postavio potpuno pitanje šta je to danas Kosovo, šta je kosovska nacija, šta je kosovski jezik. To ne postoji. Njih isključivo zanima ujedinjenje i on je rekao da taj projekat i pokušaj da se stvara nekakav zaseban kosovski identitet je propao i da oni vide da je onaj cilj prema kome isključuju Albanci teže i koji je jedini moguć. Ajmo mi za početak ono robe i kapitala ujedinjenje da prolaze sa ljudi pa da vidimo to. Tako da je to ta politika samoopredeljenja, to je ta politika u principu albanska, potpuno jasna, da se u jednom Srbije trenutku preko tog lažnog nezavisnog i Kosova i nekakve države koja je i po međunarodnom pravu nemoguća, da se zapravo tako samo napravi taj jedan zaokret prema nečemu što je stara albanska težnja ujedinjenja. Ali Ahtisarijev plan o konačnom statusu Kosova nije to stavio. I stavio je ustav da je zabranjeno Kosovu da se ujedini sa bilo kim susjednom. Misli se na Albaniju, a može neko da misli i na Srbiju. Da, ali vidiš da taj projekat ne može da uspe. Jednostavno, Kosovo kao građansko društvo, kao nekakva multietnička, multikulturna sredina je nemoguće, jer to je tamo sve na mržnji jednoj ogromnoj zasnovano. Albanci i dalje imaju jedan jedini način koji ih okuplja i cilj koji ih okuplja, to je ta mržnja i neprijateljstvo prema Srbima. Ali znači rešenje. Jeste, ali takve glasove da je Bosna nemoguća, dolaze iz Bosne, iz posebno jednog dela, pa ona opstaje. Nego da se vratimo na ovo. Ma to ne govorimo sa ovim, znaš, to je govorio na primjer evo Henry Kissinger koji je skoro umro. Čovjek je vrlo jasno još tada u to vreme govorio da Kosovo kako ga vide na zapadu u oči bombardovanja i posle bombardovanja sa tom idejom oko navodnog multietničkog nekakvog modela je nemoguće iz gomile razloga koje vidimo svakoga dana, shvatamo. Misija je... Ali Srbi odlučuju o promjeni ustava. Bez Srba nema promjene ustava. Da. Svi dokumenti su vrlo vešto i dobro potpisani i napisani, pa onda kasnije potpisani. Problem je samo realizacija i šta je cilj, šta se može, šta je... Kako da ti sada Albance reintegrišeš u sastav države Srbije? Znači, taman kad bi neko iz bela sveta rekao promjena kursa. Znači, ta promjena kursa bi bila epohalna za Nobelovu nagradu, a to je otpriznanje Kosova. Amerika ustala jedan dan i rekla pogrešili smo i njeni najveći saveznici više ne priznaju Kosovo.
automatski država Srbija, pojavljuje se lider Srbije, kogoda je, i kaže građanima, od danas je Kosovo ponovo u sastavni deo Srbije i zvanično imamo potvrdu od onih sila koje su ga prethodno priznali i prihvatile grešku. I sad šta na terenu? Tog momenta treba da uđe šta? Vojska, policija, administracija, i ti sad treba da razmišljaš da li će da bukne neka gerila i tako dalje, jer to rešenje nije rešavano ni u Kraljevini, ni za vreme titoizma. Mislim, Srbi su lutali kroz istoriju, dakle, i žandarmerija, i sa posljednjom fazom titoizma, i paljenje Rankovića i tako da, kako da ti to rešava, kada... Neću da uvredim ovdje pojedince, nema razloga. Ne moraš da vrediš pojedince, navikao sam stalno to. Zato što i ja nemam izgrađeno mišljenje do kraja, to je Milorad u pravu, zato što je jako komplikovano i to vreme bilo. Ne možemo crno-belo da... Dakle, hoćeš da kažeš, to je skoro nemoguća misija. Ona jeste moguća. Skoro nemoguća. Sada je trenutno nemoguća. A sa promenom, kažem, istorijskom promenom, svetskom promenom zapadnog kursa je moguća, ali idemo, opet se postoje ove prepreke. To nisu rešili kralj Aleksandar, Tito, Ranković i svi ostali, što ih mi Srbi spominjemo. Znači, kako to rešiti? To mogu da reši Amerikanci ili Putin? Putin to ponajmanje može da reši, jer Putin to nije rešio ni 45. Kad kažem Putin, mislim, Putin zvani Stalin, znači to ni sa šmajserima, ni partizani sa šinjelima, to nisu rešili kad su upali sa šmajserima u te gradove od Čačka do Prištine. Mislim, prema tome, zaista je nezahvalan zadatak sadašnje Srbije u 2020. godinama, dakle u trećem milenijumu, da zaista, jer ljudi, ja i slušam kad pričaju, i ti me završam, to je naše, to nam čekaj, bre, prijatelju, kako, za početak, šta je jedino, da se ostvari život. Da se ostvari život. To je, jel to ono što zovu normalizacija? To je to, ja ne znam šta drugo. Ali da bi se ostvario taj život, mora eventualno kutipom. Ok, normalizacija, hoću da pitam Miloša, pošto ima verovatno bolje podatke od nas dvojice, kada će doći do tih formiranja legitimnih vlasti tamo, do smene ovih gradonačelnika, da li je to jedan od glavnih uslova, kako ide taj proces? Odnosno ti ponovljeni izbori, da, jer bez toga nekako izgleda teško je formirati zajednicu srpskih opština. Kao da smo zaboravili na taj ZSO. Samo bi u jednoj rečenici na ovo se nadovezao. Problem ovih razmera na prostoru Kosova i Metohije, uopšte generalno na Balkanu, je nastao nakon bombardovanja 1999. godine, agresijom NATO pakta. Da nije bilo toga i da nije bilo tog pokušaja nasilnog otimanja dela srpske teritorije, mi smo mogli sasvim sigurno u nekakvim pokušajima diplomatskim, intenzivnim i dužim, koji su bili neophodni, jasno je, da dođemo do nekakvog rešenja bez rata, bez bombi, bez svih onih čuda koje su se desile, da je na zapadu postojala jedna malo pametnija ideja i bolji pristup, da kažemo, manje agresivan i nasilan pristup, i da se nije udovoljavalo albanskim željama do krajnosti. Jer se preko tih albanskih težnji i želja sprovodila nekakva politika imperialistička u tom periodu. A nije do krajnosti. Oni su nas bombardovali, uzeli nam Kosovo, ali mu nisu dali da su ujedini sa Albanijom. Pa nisu mogli. A i ako su većina Albanaca to želeli. Pa nisu mogli. Znači nisu i ispoštovali. To je deo jednog inženjeringa na ovom prostoru koji traje od početka raspada SFRJ. Stvaranja novih država, novih identiteta, novih nacija. Da ne ulazimo sada u to. Mislim, ta priča je poznata. Od Crne Gore preko Bosne i Hercegovine u Hrvatskoj, šta se dešalo, Makedonija. Dakle, Kosovo je samo završno poglavlje te priče bilo. I stvaranje, navodno, pokušaj stvaranja nekakve kosovske nacije, kosovskog identiteta, kosovske državnosti, na nečemu što ne postoji. Znači, što istorijski nije bila baza na kojoj je to moglo da se gradi. A oni kažu da postoji. Pa evo, Albanci sami priznaju da to ne postoji. I oni sami govore da za njih Kosovo predstavlja jedan pojam koji je nejasan i koji njima nije toliko važan koliko im je važno da Kosovo pripoji Albaniji. Ali Zapad im to ne da, niti će im da. Zapad ne da, zato što Zapad ima svoje interese, naravno. Pa neće Zapad da isključivo se vodi albanskim interesima. Sasvim je jasna stvar. Ali alibi da se
spreči ujedinjenje Kosova sa Albanijom, objektivno su Srbi. Pa priča o Kosovu i insistiranju na Kosovu kao posebnom i odvojenom od Srbije je stara 150 godina od vremena Berlinskog kongresa, kada je srpska vojska tada ušla na Kosovo, oslobodila ga i onda je intervencijom Nemaca... 12. Ne, još za vreme Berlinskog kongresa si ti imao situaciju da je Kosovo tada ostalo u sastavu Otomanske imperije zato što su tako odlučili na zapadu, a onda se pravila ta nova preraspodela do 912. kada je umeđu vremenu... Pripalo je Turskoj, 1878. Ostalo je u okviru... Kao što je i Bosna ostala. Zato što Zapad je tada procenjivo da bi Srbija bila prevelika. Ali, kao što im se i danas čini da je Srbija prevelika sa prostorom Kosova, sa prostorom Stare Srbije, Makedonije, Crne Gore. I onda je kako su redefinisani srpski ciljevi izlaska na more 18. godine, pošto se toliko priča o Mišiću. Ali to jeste pa jedan širi kontekst koji pa moraš da znaš, kadar, da bi danas pa razumeo šta se dešava. Ni u Crnu Goru. Jeste, ali ne, mi nemamo... Kreće se, izvini, na Drač, a ne stiže se nigde. Nije historično, Tanja. Ovo da pitam, vidi. Pa pošto je popis u Crnoj Gori. Nemoguća je ova, ajde da kažem, to... multietničko Kosovo, ali ipak, ako nema Srba, onda se ostatak Kosova ujedinjuje sa Albanijom. Kažem, nemoguće kao nezavisno, kao posebna država je nemoguće u tom smislu. Zato što su Srbi Srbi, oni žive u državi Srbiji na prostoru Kosova. Albanci, oni žive na Kosovu, ali gledaju ka Albaniji, ka stvaranju Velike Albanije. Tako Kosovo ne može da se stvori. Na tome Kosovo ne može da stoji. Ne tumači kao ovaj teror i bežanje od političkog progona, nego kao odlistano ništa, ekonomski i tako dalje. Znači, ti nećeš čuti nijednu zvaničnu ocenu da je tamo teror na Kosovu, ni od Amerike, ni od... Slažem se. Ali ajde ovako da se vratimo. Ako je prisustvo Srba na Kosovu poslednja brana mogućnosti da se Kosovo priključi Albaniji. Onda šta? Da se vratimo na četiri opštine, da se vratimo na zajednicu opština. I rečeno je, I ti koji poznaješ situaciju na Kosovu, da nam odgovoriš na prosto pitanje. Da li Kurti, ako ne formira zajednicu srpskih opština, a ovi sa zapadom mu kažu, Samo ne znam što ste mene zvali, ako ja ne poznajem. Kolega Garić poznaje. Ti si i ovako više analitičar opštije prakse. Ja sam sve opštije prakse. A Miloš je... On je usko specifikum. Šta ćemo s tim izborima? On gubi izbore ako zaustavi evropski put Kosova, šta god to značilo. Ma kakvi, mislim. Albin Kurti neće nikad da dozvoli ništa što je nalik bilo kakve samouprave i normalnog života Srba na Kosovu. Ili meni nema ti ponovnih izbora? Tu nema dileme. Mislim, to je apsurd potpuno sada već govoriti na tu temu. I ako govorimo o tim izborima na severu Kosova, mi vidimo zapravo šta je ta politika Albina Kurtija. On hoće da proba da nekako do kraja mandata, ako može, zadrži te svoje ljude u opštinama na severu. To niko ne zna. Kurtija je još godinu i po dana do svojih izbora koje mora da budu. A ovi ljudi su tu od aprila meseca, maja, dakle, oni su tek započeli, mislim, na Albance u Leposeviću, u Mitrović, Zvečanu, Zubinom Potuku. Iza čega je stao i američki... Kad će biti izbori? Da, i američki ambasador i nemačka politika zvanično su... To je još od juna zahtev Evropske unije, a negde od jula, avgusta izričit zahtev Sjedinjenih država. Više puta izrečeni od strane Eskobara, Kovenijera u Prištini, Kristofera Hilla u Beogradu, pa čak i Biden i Blinken su na tu temu se izjašnjavali. Dakle, tu više ne bi smjelo da bude nikakve dileme, ali vidimo da na terenu se to ne zbiva. I da Albin Kurti spreča, blokira. Pa kaže CIA, baš ne briga šta kaže Biden. Pa evo šta se konkretno desilo. Srbi su uradili to što je bilo do njih, po tom administrativnom pravilu koje je u Prištini uputstvu koje doneto da bi se Srbija to navodno privolili i omogućilo im da traže lokalne nove izbore.
ljudi su otišli, predali su te zahteve i imate, imate situaciju da, da, da Albanci krše svoja pravila koja su sami propisali, da, da, da su odbili taj zahteve pre nekoliko dana u Severnoj Mitrovici. Ovaj predsjednik Skupštine opštine Albanac nelegitimno izabran potpuno sa 1% izašlih tamo glasača. On čovjek sebi daje za pravo da odbija nešto što je Priština kao nekakav dokument uspostavila. Aha. I da vrati to nazad Srbima, navodno zbog nekih tehničkih nedostataka. Dakle, koristit će se svi mogući načini i trikovi da se Srbima onemogući da, da dođu do toga da se na nekim lokalnim izborima brzim tamo situacija smiri, stabilizuje, da Srbi preuzmu ono što je njihovo na prostoru na kome žive u ogromnoj većini, lokalnu samoupravu. I kako onda da razgovarate o zajednici srpskih opština uopšte, kako onda da razgovarate o bilo kakvim smirivanjima tenzija i bilo čemu što bi bila normalizacija. Zapad to vidi, ćuti i dozvoljava Kurtiju da to i dalje radi i zaista iza toga svega onda smo svi nekako onako u čudu da li je to moguće i o čemu se tu radi. Ali sad se vraćamo na ovo što si rekao, Briselski, ovaj osnovni sporazum normalizaciji od 11 tačaka iz februara ove godine i Ohridski aneks, tamo postoje obaveze Srbije, obaveze Kosova. I jasno piše, ko ne ispuni svoje obaveze, ugrožava svoj evropski put i po finansijsku pomoć. Pošto je zajednica obaveza Kosova, ako ne formira zajednicu, na njemu su, on ima posljedice. Prema njemu su posljedice. Prema njemu. E sad, objasnite mi, ako on okleva, a nema posljedice, muljanjem s ovim izborima i to, šta on čeka? Možda će pobedu Rusije, Ukrajine, Trumpa na vlasti, Bajdena. On ponajmanje to čeka, on sve to nabrojano ponajmanje čeka. Šta on? Zašto on? Kolega Anđus, ne mogu, da kaže da je bez veze držao ovde reč. Koji je njegova korist da slobodno, zato što, šta reći, ja ne zaplakati, što bi rekao jedan moj prijatelj iz službe, samo nismo utvrdili za koju radi, sa inicijalima ima jedan izraz, jedno su želje, drugo su mogućnosti, vezano za bilo šta. Kad neko kaže tom nekom ću to i to, on kaže, druže, jedno su želje, drugo su mogućnosti, brate, blokiran si u životu, ne možeš ni levo, ni desno. Ja razumem šta te pitam. Ne, sve sam razumeo, znači, piše u sporazumu u 11 tačaka, posljednji sporazum, Ohridski, nakon Vašingtonskog, nakon Briselskog, i kaže se, ako ne uradi to i to, snosit će posljedice, on to još nije uradio. Da li će posljedice biti taj gubitak potencijalnih izbora, o čemu kolega Garić priča za godinu i po dana, da li on toliko hrabar da kaže njet kao Tito 48. svojim pokroviteljima, oni ne priznaju da su oni pokrovitelji, ti ako imaš njegov, ti, ovdje smo o tome govorili, je li tako? On ima čudan stav, on smatra i da je Kosovo u stvari zavera Zapada, jer on je za Veliku Albaniju, dakle ti kod njega nemaš ni to da je on pristalica Zapada. Znači, kod njega su vrlo čudni. On je stalno na krvi nož sa Zapadom. Jedan put su ga već smenjivali. On je sam govorio o tome da su ga smenili domaći izdajnici koji su u saradnji sa stranim faktorom ga smenjivali. Dakle, aludira na druge albanske kosovske političare da su u zaveri sa Zapadom ga smenjivali. Prema tome, on ima s njima neku zaoštrenu poziciju, a ti ne vidiš na terenu, u stvarnosti, u stvarnom životu da je on zbog toga sankcionisan. S druge strane, mi smo nagrađeni kao društvo, kao moderna država, pogotovo od 2012. godine. Po svim parametrima, hvala Bogu, imamo neuralgično pitanje, to je Kosovo. Sve ostalo ide, strane investicije, firme, greenfield investicije, ekonomija, put ka Evropskoj uniji, pozitivne ocene, pozitivne zvanične ocene svih državnika, nemačkih premijera, francuskog predsjednika i tako. Jedino imamo ovdje ovaj problem. Gde je apsolutna aluzija da mi u konačnici moramo da priznamo Kosovo i Metohiju. Time, nigde nema reč priznanja. Time se ruši cela piramida sveopšteg uspeha, napretka i svega svih ovih poteza koje smo radili unazad ne znam koliko godina. Za koji su vidljivi, da? Pa ne razumemo. To je Sizifov posao. Vrtimo se u krug. I ti imaš predstavu šta Kurti čeka? Kurti čeka, mišljenje. Kurti, zašto Kurti, Kurti s jedne strane. U Srbiji ima ljudi koji kažu čeka pobedu, ništa ne treba potpisivati oko Kosova, ništa ne prihvatati.
dok se ne vidi pobjeda Rusije i to, čak i ruski ambasador. Ta pobjeda ne može. Opet ćeš Borca Kravčenka. Ali ne može ta pobjeda da dođe, ona ne postoji. Ne, sad ćeš citirati Borca Kravčenka. Da li je moguće da Kurti u principu to prihvati? Da se ne mešamo. Pa to što je rekao, ovako. Šta je rekao, ajde, ponovi. Problem Kosova rešit će se u novim geopolitičkim okolnostima. Pa dobro to. Ima mnogo ovih antipatriota u Srbiji. Novi geopolitičke, ne nove geopolitičke. Ali je moguće da i Kurti u principu prihvata to. Znaš šta, sa Kurtijem... Neću da porim na zajednicu. Je sve i potpuno nejasno, a istovremeno i sve jasno. Mislim, Kurtijevi ciljevi su, malo pre smo ih navodili koji su, i tu nema nikakve dileme. On čovek... Njega na kraju krajeva ne zanima... Jer Edi Rama to neće. Ne zanima nikakvo rešenje između Beograda i Prištine koje nije po njegovoj volji i onako kako on to zamišlja. Ili će biti onako kako on zamisli. Ili da je to odcepljenje i onda Velika Albanija. Nikada. A u suprotnom, on nastavlja u svakom slučaju sa svojom politikom progona i terora prema Srbima da polako etnički čisti taj prostor i da u nekom momentu onda po toj logici svojoj kaže pa dobro, evo, ako nije moglo milom, moći će silom, on će to primjenom sile da nastavlja, da sprovodi. S jedne strane očekuje da Zapad obavi posao za njega pritiskom na Beograd. Istovremeno se nada verovatno i očekuje da se nekakve možda eto stvari dese u Beogradu, sada danas su izbori koje bi mu išli na ruku, zna se. To ne smiješ da... Nije, pa nije, ja samo kažem u kontekstu ovoga o čemu pričamo. Njemu bi neka vlast u Beogradu koja bi ga prihvatila kao sagovornika sa kojim bi otvarala neke teme koje njemu odgovaraju, više je verovatno išlo na ruku. To je moja malo pređašna rečenica. On se tome sigurno nadam. Da, jer postoje politički partije u Srbiji koje su spremne da sa Kurtijem razgovaraju na tezi ovoga o čemu on priča, to teritorijalno priznavanje i ostale stvari, ovo što se u poglavlju 35 sada očekuje da će da ubaci Evropska unija sa tim ohridskim aneksom i tim sporazuma. Dakle, Kurti ide svojim putem i on će ići njim dok god ne bude sprečen ovaj ili onaj način, dok god bude tu na vlasti, dok god bude bio u prilici. Pa da, mislim, jednostavno to je jasno. Mi znamo šta Kurti hoće, a sa naše strane da radimo sve ono što možemo, što je u našim rukama i što je nama na raspolaganju od načina da ga zaustavimo. Zna Akademija nauka, zna Crkva, svi znamo. To je to. Problem je, on ima tu jednu kartu, a to je da je Kosovo čedo zapadnih sila Amerike i najvećih zapadnih sila. Za njega neželjeno. Za njega neželjeno, i on neželjeno dete njihovo nakon onih željenih generala koji su plavo-žutu zastavu napravili i ne spominju Veliku Albaniju. Dakle, dobili su na kraju premijera koji je... Koji što su im crtali zastavu, vrlo su uvodili račune da nema crvene. Dali su mu neželjeno, sebi željeno, njemu neželjeno dete, a dobili neželjenog oca u njemu, koji nije zadovoljan time da je plavo-žuta zastava, nego Velika Albanija, a oni kažu nema Velike Albanije, pravimo građansko društvo i za Srbe i za Albance, dakle, nakon Miloševićevog terora, a onda su zahvatili terora još iz vremena komunizma i Rankovićevog terora. Oni su tamo sve, ti imaš u 1944 da je dugogodišnji progon Albanaca u nedemokratskim režima. Nije samo Milošević, ima tamo rečenica koje zahvataju 1945, a niko im je rekao, ne, pa mi je obrnuto, mislim, Srbi su tada zahvaćeni. A pošto Srbi vole Rankovića, glavnog egzekutora Titovog, oni kažu, ne, ne. A ni kralj baš nije bio ništa. Baš nešto demokratski raspoložen. Prema tome, mi se ovdje vrtimo, zaista, naš je problem što zapadne sile stoji za toga. Sam Kurti ne zavređuje naš razgovor ovdje od sat vremena i uopšte mesecima i to. Ako on ima, uslovno rečeno, nadu... On je dosta sarkastičan. Da će ovdje u Beogradu doći neka vlast koja bi bila kooperativnija. Koja bi šta potpisala? Da li mi imamo neku nadu da će tamo doći nekakva vlast koja bi bila i koja bi to, pošto... Samo kad Amerika i Nemačka, Francuska i Engleska promene stav, uopšte ne bi to, da li je pera ili žika. Ako hoćete da kažete da Kurti navija za nekoga ovde, za koga mi navijamo... Pa za nekog naivnog što bi potpisao kao ovoj priznanje Kosova i kao to je to, ni to ne bi bilo rešeno, uveče ne bi važilo to. Za koga mi navijamo dole?
To mi je pitanje. Mi, za koga da... Nisam ne, on vidi... navija za nekoga ovde, valjda i mi imamo neke favorite dole. Bolji nam je Tači nego on, ali je, to, ali je nažalost u Hagu, mislim. E, da, pa evo, u principu da, svodi se na to da je ispalo je da, sa, da je sa Hašimom Tačijem moglo ipak da se na neki način normalnije razgovara i da je taj čovjek pokazivao ipak jednu dozu racionalnosti i u tim pregovorima. Pa jeste, kao pa da, ima toga, naravno. On je razumeo potpuno na koji način je došlo do te kosovske lažne nezavisnosti. I onda, pa ne, kažem samo koliko je stvar dovedena do jednog potpunog do jednog ludila, gde vi sada pričate o tome da je sa Hašimom Tačijem bilo lakše nego sa Aljbinom Kurtijem i sa bilo kim ko bi sad došao posle Kurtije. Ja ne verujem da bi se bilo šta promenilo. Mi smo sanjali osim, da će da se pojavi Kurti. Osim možda, da, osim možda u, toj, nek, u tom nekom stepenu agresije prema Srbima. Kurti je tu maksimalno ovako opredeljen da Srbe pritiska na sve moguće načine, a možda bi neko eventualno a iz ovih drugih partija... A opet krajnje nebitan, zavisi od Zapada, jednim bliz krigom bi bio Kurti rešen. Ali, ali u principu iste su im ideje i težne. Čak misliš i LDK, odnosno Rugovic. Pa sigurno, i da bi oni baš morali i da se dokazuju da nisu popustljivi nešto bitno od ostalih, jer bore se za glasače. Oni se bore tamo za komad tog glasačkog tela među Albancima, koje u ovom trenutku značajno drži Kurti. Malo biračko telo. Svi su ekstremni, uglavnom. Mala bara, mnogo krokodila, mali broj te neke građanske albanske sredine, koja je i ona negde na ovim tekovinama velikoalbanskim. I tu je ključni problem, što u albanskom društvu vi nemate predstavnike koji će da insistiraju na miru moćan, prema Srbima pre svega, nego će da insistiraju pre svega na svojim težnjama za ocepljenje. I videli smo da gde je prisutan, gde je sačekuša, gde iskaču njegovi specijalci. Evo, a danas je izborni dan, evo neka prošeta Kurti Mitrovicom, pošto je premijer Kosova, i neka skine ove srpske zastave tamo u glavnoj ulici. Evo. Pošto je prisutan tamo... Nema šanse. Evo, ima policije puno, ima policije puno, ove njegove specijalne koja radi svašta i koja... Ali skinuo ih je sa opštinskih zgrada. A neka skine iz ulice. Jeste, evo, ajde, snimak sada iz Mitrovice, sve je nove, su Srbi, neka izvoli. Ovaj. U opštinskim zgradama su bili Srbi i skinute zgrada. Da, tamo, tamo stoji policijsko obezbeđenje i vojno i tamo je kvora. A evo, neka skine sa ulica, na današnji dan. Slažem se s tobom. Drugo sam nešto teo da... I neka prošeta kao premijer. Pa dobro, to da li može da prošeta u spratnju, verovatno bi mogu. Bore se za glasove. Da. Nikad. Ali, seti se 2004. godine kad je Haradinaj bio predsednik vlade pre nego što će, vrlo kratko, par meseci. Koji, pazi, Ramuš ali, i ove što su ga sada oslobodili. Samo jedan je Haradinaj. Ima još jedan. Ali jedan je bio samo predsednik vlade. Da, ali ima još jedan koga su nedavno ovde oslobodili. Znači, ne, tako predsednik vlade je bio Ramuš. Predsednik vlade je Jimmy Carter. On je stavio... Mi ovde se vrtimo... Bravo, majstore. Čekaj, ovde smo spomenuli Adema Demaćija, davno mrtvog i tako dalje. Dakle, ko je na njegove... Ovde smo zaboravili Rugovu. Ali komunizam nije mrtav. Postoji žar kod nekih koji će se pretvoriti u plamen, samo da neko jako dune. Vratimo se na ovo. On je na celom Kosovu za tih par meseci postavio dvojezične table. Ma neka je postavio, mislim. Jel izgubio izbore zbog toga? Pa pričamo o tome. Dakle, Zapad mu je rekao da se ide na ponovljene izbore za ove lažne gradonačelnike sa 1% izlaznosti, 1% glasovi, ni to nije uradio. Dobro, očigledno nešto čeka. I mi isto čekamo. I mi čekamo Trumpa, to nije sporno. Mi stalno pitamo za taj ZSO. Bio je Trump, pa nije otpriznao Kosovo. Pa smo sve dali, pa je Izrael priznao. Možda će ovog puta biti pametniji. Možda pametniji Trump. Bi bio predsednik, mora da bude kandidat. Ne, ali već je problem, Zorane, ali ja mislim da sad mi mnogo dajemo Kurtiju na nekoj važnosti i tome šta on hoće, a šta neće. Na kraju krajeva, koga to zanima, ovde se stvari svode na to da je u rukama Zapada i nož i pogača. Kako oni budu tu stvar dalje vodili, tako će biti. Pa ajde, to ja kažem. Zato što su Nemci, Nemci su pre svega, Nemci su sada pre svega uključeni uz Ameriku primarno. Nemci su uključeni, ali su
Berlin je potpuno ovde... bespredmetna drugorazredna vojna sila, potpuno ali im je dozvoljeno, pušteni su da Balkanu sprovode kako bi politički ovaj Scholz kaže Orban ajde idi popi kafu i ovaj Scholz i u Nemačkoj ga neće uz dozvolu 45. godine Nemačka je usisana u sastav Zapada i Amerike. Vidiš kako si ti dobar sagovornik, kad kažeš nismo te zvali, ne poznaš ovo problema. Ti imaš situaciju da je još 2011. godine da je još 2011. godine kada su dolazili nemački parlamentarci u Beograd, tada prvi put od strane njih Peter Bayer je bio i ne znam još njih nekoliko koji su tada rekli da će put Srbije u Evropsku uniju biti isključivo u zavisnosti od toga da li će Srbija da prihvati Kosovo de facto, de jure, kako god, kao državu. I tada je to rečeno da je to uslov Srbiji. Iako je posle toga više puta demantovano, pa su bili raznorazne izjave, pa je Gvido Westerwelle dolazio, pa je ponovio isto, pa je posle toga opet su dolazili neki drugi koji su malo ublažavali retoriku da bi mi u posljednjih nekoliko godina od strane Berlina imali isključivo to kao uslov. Prihvatanje kosovskog odcepljenja i državnosti da bi se išlo u Evropsku uniju, to je sada pokušaj da se ubacuje u poglavlje 35 i to je politika Evropske unije. Ovih 11 tačaka iz februara i aneks iz okrida iz marta treba da postanu deo poglavlja 35. Naš predsjednik je rekao... To je ustav Kosova, u suštini tog Kosova. Govoriš o onih 11 tačke. Ove sve tačke su zapravo figurativno rečeno ustav tog Kosova koje je pravljeno na osnovu sljedećeg plana u dve rečenice, a to je obaranje diktature koje je taj narod ugnjetavala i veliki zapad demokratski pravi građansku tu državu. Dobro, a to je ustav Kosova. Pričamo o ovom evropskom planu. A mi treba da ubedimo da je građanska država Srbija, a Kosovo i Metohija pokrajina u sastavu građanske države. Mi smo pregovarali, sećaš se da je ranije bio stav, što se vi, Federica Mogherini... I ti kad kažeš da prave veliko... Sačekaj, sam se... Što se vi dogovorite, mi ćemo da prihvatimo. A onda pošto se ništa nismo dogovorili, jel tako, onda su oni seli i oni se dogovorili i napravili onaj plan. Dajem ti domaći zadatak gde je nemoguće da se dogovoriš, to su pat pozicije u šahu. Ali oni su uspeli da se dogovore, ne mi i Priština, nego 27 država i napravili su taj plan i rekli su, više vi nemate da se dogovarate, ovo su obaveze vas, ovo su obaveze Srbije, ovo su obaveze Kosova, ovo ulazi u 35, zajednica srpskih opština će da uđe u nešto, ne znam kako se to zove. Opet ništa novo, zato što je Kosovo 99. godine vojno osvojeno, a 2006. je dobilo... To je istorija. Sad pričamo o budućnosti. Znači šta god da je. Kada to uđe? Šta god da je. Prvo, hoće li da uđe to u celini celesti, kako kaže Stano? Pa očigledno da hoće. Sve su izgleda prilike da hoće. Ako to uđe... Onda šta? Jel to znači završene evropske integracije Srbije? To ćemo da čujemo od njih, mi ćemo to pitati kao država, tako. Jel to znači evropske integracije Srbije? Da čujemo odgovor te strane koje... Izvinjamo se, iz režije nam javljaju da počinje konferencija Republičke izborne komisije. Uživo smo sada u Republičkoj izbornoj komisiji gde počinje druga konferencija za medije povodom izbora u Srbiji. Da čujemo. Dobro, ponovo dobar dan svima, dakle, poštovani predstavnici medije, poštovani predstavnici posmatrača, dobar dan i ponovo došli u sedište Republičke izborne komisije. Otvaram drugu konferenciju za novinare za danas 17. decembra 2023. godine u 11:05. Najpre reč dajem Miladinu Kovačeviću, direktoru Republičkog zavoda za statistiku, koji će vas obavestiti o izlaznosti birača na teritoriji Republike Srbije. Miladine, izvolite. Zahvaljujem, predsjedniče. Dobar dan, poštovani predstavnici medija, poštovani
predstavnici izbornih lista i poštovani članovi RIK-a, do 10 časova na teritoriji Republike Srbije bez Kosova i Metohije glasalo je 9,94% od ukupnog broja upisanih birača. Poređenja radi, na prethodnim parlamentarnim i predsjedničkim izborima koji su održani 3. aprila 2022. godine, ako se sećate, izlaznost na 10 časova iznosila je 9,59%, dok je konačna izlaznost bila 58,60%. Zahvaljujem na pažnji. Zahvaljujem gospodinu Miladinu. Što se tiče samog glasanja, glasanje se na gotovo svim mestima, biračkim mestima, sprovodi u najboljem mogućem redu. Ono što sam dužan da vas obavestim jeste da je nedopustivo širenje panike i vršenje pritiska na organe za sprovođenje izbora iz pojedinih nevladinih organizacija, posebno na društvenim mrežama, a posebno navođenje tvrdnje, dakle, da postoje neregularnosti, to paušalno na biračkim mestima, dakle bez navođenja konkretnih biračkih mesta. Tamo gde ih i eventualno bude bilo, sve probleme će neposredno rešavati članovi biračkog odbora koji su jedini po zakonu zaduženi da ih rešavaju, da održavaju red i zakonitost provođenja izbora na samom biračkom mestu. I podsjetit ću, na ovim izborima se glasa na ukupno 8.273 biračka mesta. Takođe, podsjećam i da su članovi biračkih odbora imenovani na predlog svih parlamentarnih političkih stranaka, zatim na predlog podnosioca svih 18 proglašenih izbornih lista, a da je ubedljivu većinu u tim biračkim odborima i upravo predstavnici opozicionih stranaka. Takođe, sa ovog mesta apelujem na sve, dakle, da ne šire paniku među građane, da ne vrše pritisak na članove biračkih odbora i da se glasanje danas održi u najboljem mogućem redu. Takođe, ponovo podsjećam i sve članove organa za sprovođenje izbora, a posebno članove biračkih odbora, da su dužni danas da održavaju red na biračkom mestu, da su oni danas članovi državnog organa, od njih se očekuje, dakle, da savjesno i odgovorno preduzimaju sve radnje i podsjećam da nepreduzimanje svih zakonom propisanih radnji može da povuče za sobom i prekršajnu i krivičnu odgovornost, kao da su i svi nadležni organi spremni, dakle, da takve propuste sankcionišu i odmah reaguju. Od tih paušalnih navoda ili možda i na nekim konkretnim biračkim mestima dobili smo informacije, recimo, na biračkom mestu broj 7 u Raškoj. Tu glasanje teče uredno, dakle, sve je u redu. Na 50 metara od biračkog mesta navodno član neki je video neke spiskove. Takođe, provereno je i nisu utvrđene bilo kakve nepravilnosti. Takođe, navodi su bili da se vode nekakvi paralelni spiskovi u Kovilju. Utvrđeno da se ne vode nikakvi paralelni ili bilo kakvi paralelni spiskovi i da je to strogo zakonom zabranjeno. I apelujem, dakle, na sve nadležne organe da ovakve i slične stvari, ukoliko postoje ili bilo gde da se jave, odmah da sankcionišu. Zatim, imali smo i navode na društvenim mrežama da je bio veliki broj nepravilnosti na biračkom mestu 112 u Zemunu. Takođe, navodi se paralelni spisak koji stoji pored glasačke kutije, što je naravno nedopustivo, a pored toga je i netačno. Provereno je sa predsednikom opštinske izborne komisije, dakle, oni su izašli na teren, glasanje na biračkom mestu 112 u Zemunu protiče u najboljem mogućem redu. Bilo je i navoda da se, recimo, na biračkom mestu 46 na opštini Starom Gradu, da u glasačkoj kutiji ne postoji kontrolni listić popunjen u skladu sa propisima. Mi smo to i demantovali. Takođe, u kontaktu sa opštinskom izbornom
komisijom Stari grad je utvrđeno, dakle, da na biračkom mestu 46 postoji kontrolni listić u glasačkoj kutiji. Takođe, bili su i navodi pojedinih medija ili članica lokalnih izbornih komisija da o navodnom fizičkom napadu na biračkom mestu Ruskom krstu, opština Kula, i to smo proverili, dakle, nije došlo do bilo kakvog fizičkog napada, već verbalnog sukoba usled nesporazuma članova biračkog odbora, i o tome je obaveštena i policijska uprava Sombora, koja će to eventualno i da procesuira. Eto, toliko od mene za ovu konferenciju za novinare. Izvolite, da li imate neke pitanja? Evo, samo mikrofon sačekajte. Hvala. Izvolite. Dobar dan, alo, Tanja Kovačević. Htela sam da vas pitam povodom objava koje Sava Manojlović šeruje na svojim društvenim mrežama, a u kojima se tvrdi da su postojale nepravilnosti. On navodi ulicu Mileve Einstein, da je tamo primetio ili da su primećene neke nepravilnosti. Mene zanima kako vi to komentarišete, da li je bilo nekih nepravilnosti, toliko, a imam i još jedno pitanje posle toga. Pa što se tiče vaših pitanja, ja sam malo pre upravo napomenuo da je ono važno šta se dešava, dakle, na biračkom mestu i neposredno ispred biračkog mesta. O bilo kakvim navodima, malo pre sam i to napomenuo, pojedinih nevladinih organizacija na društvenim mrežama, bilo kakvi snimci koji izađu, kažem, oni dodatno šire, po mom mišljenju, nepotrebnu paniku. I kažem, nadležni državni organi će biti u obavezi da procesuiraju bilo kakve radnje ukoliko do njih dođe. Što se tiče konkretno ovog biračkog mesta, birački odbor je uvidom u tih 50-ak metara i oko biračkog mesta, kada nije utvrdio da bilo kakva lica, bilo kakve radnje vrša, kažem, insinuacije sada da li tu prolaze ljudi. Ja sam taj snimak lično i video, šta se dešava, ne znam, neka beba u kolicima, slične stvari, zaista ne bih ovom prilikom komentarisao. Izvolite još pitanje. I htela sam da vas zamolim još jednu stvar da prokomentarišete. U svom programu od jutros televizija N1 pušta anketu sa građanima, pita i da li očekuju promene. Da li je to kršenje izborne ćutnje? Hvala puno. Što se tiče izborne tišine, ona jasno propisana zakonom. Ta izborna tišina važi do danas, do 20 časova, dakle, podnosioci proglašenih izbornih lista, svi učesnici na izborima, kandidati za narodne poslanike, dakle, ne mogu predstavljati svoje programe, ne mogu se zastupati u medijima. Što se tiče ovih televizija, ja smatram da ne bi trebalo, da oni nisu učesnici u izborima, ali da ne bi trebalo da ovakve, da kažem, upite ka građanima preduzimaju, makar dok traje izborna tišina do završetka glasanja. Pa to sad ne može, ja sam rekažem ko može da krši izbornu tišinu. Dakle, zabranjeno u medijima da predstavnici izbornih lista, kandidati za poslanike, političke stranke koje učestvuju na taj način. Ne mogu sada baš da tvrdim da li jeste ili nije, ali ne bi trebalo to da. Sandra Cvijanović, Radio Beograd 1. Za gospodina Kovačevića mislim da je to pre svega pitanje. Da li imate podatke o izlaznosti do 10 časova u Beogradu, Vojvodini i ostalim krajevima Srbije? Samo molim gospodina Kovačevića da se prijavite da bi vam dao reč. Izvolite, može se. Da, imam podatke za regionalne, za regione zapravo. Dakle, u Vojvodini do 10 sati 11,61%.
U Šumadiji i zapadnoj Srbiji 8,18%, u regionu južne i istočne Srbije 9,53% i u beogradskom regionu 9,88%. Hvala gospodine Kovačević, izvolite. Dobro, ukoliko više nema pitanja, a imate, izvinjavam se, izvolite. Dobar dan, Jelena Mirković, N1. Jutro se reke da su zabeleženi problemi u Žitorađu i Somboru. U jednom mestu je nestala struja, u drugom je pukla cev. Da li je sada tu situacija stabilizovana s obzirom na to da, kako ste vi objasnili, da su došle do promene, dakle prebačeni su u druge prostorije glasačka mesta? Hvala. Jeste, naravno, sada je sve u redu. Ta dva biračka mesta su prebačena u prostorije škole i glasanje nastavljeno bez problema. Hvala, izvolite. Evo, to je to. Ako se niko više ne javlja, konstatujem da smo zaključili drugu konferenciju za novinare, a treću konferenciju za novinare najavljujemo u skladu sa našim rasporedom za 13:05, pa ćete nakon biti obavešteni u daljem toku izbornog procesa. Hvala vam. Bilo je to, poštovani gledalci, uključenje uživo u konferenciju za štampu Republičke izborne komisije. Samo da ponovimo da je predsednik Vladimir Dimitrijević rekao da je u Srbiji do 10 časova glasalo 9,94% glasača ili birača, kako kažeš ti, Ostojiću. A mi nastavljamo sada razgovor sa našim gostima. Da podsjetimo, u studiju su kolege novinari, Miloš Žar, Miloš Žarić i Dejan Anđus. Ajde bre, stalno moraš da ne upadeš u reči. Ne vređamo se mi, bre. Dejan, izvoli, ko je imao zadnji reč? Miloš je rekao da veruje da će ovaj... Šta je tema Kosovo ili... I dalje ista tema. Ili ova tendencija izlaska? Ne. Poglavlje 35. To ne smemo da komentaram tendenciju. Da će ući u poglavlje ovo... Došli smo do poglavlja 35, da će ući. Da li to znači da oni nam zatvaraju vrata daljeg evropskog procesa integracije? Ne možemo da pričamo jer je izborna ćutnja. Onda bih ja personalno rekao koje... Pričamo o njima. Pa ne, da znam, ali onda bih personalno rekao koje... Nema ništa s nama. Ne, poštoj, molim te, izbornu tišinu, poštoj. Dejane, hvala ti. Ček. Njima. Država Srbija će da govori na to. Ovo je uslov da idemo u Evropu. Da nastavimo... Mi ne možemo da idemo u Evropu pod tako crno-belim uslovima. Važi, dobro. Je li tako? Pa jasno, naravno da je tako, da mi damo nešto na poklon, a da za uzvrat ne znam uopšte šta je ono što je perspektiva i sa tom Evropskom unijom uopšte, šta će biti. Mislim, nama je odavno otežan put u Evropsku uniju sa Kosovom, bez Kosova, mislim, tu više nema nikakve sad ni preterane važnosti. Jasno je da nas neće tamo nikad pustiti dok god ne budemo priznali Kosovo, mi to nikad nećemo uraditi i nekako je logičan onda zaključak da nikad nećemo ući. Oni mogu da signaliziraju stranim kompanijama da je neuralgično područje i da se više toliko ne ulaže, dakle, diskretno. Pa to, jel to sledi posle? Ali je u suštini priče sam zastoj proširenja. Zorane, zastoj proširenja Evropske unije je u toku i pitanje je kada će se proširivanje nastaviti. Posle ruske agresije je očepljeno. Pa i posle ruske agresije, pa ne, pa šta su rekli? Šta su rekli? Hoćemo vas, rekli su i do sada. I do sada su rekli, pazi. Evo, otvorili pregovore sa Ukrajinom. Gruzija je zanimljiva isto. Pa čekaj, ali sveti se, posle 5. oktobra bio si aktivan u tom periodu i znaš šta je bilo. Pa mi smo mislili da će za 2 godine da bude učlanjenje. Pa smo, evo sada, 2023. to je 20 i koliko godina prošlo. Ne može, ne smo da idemo izdrži. Pa se rokovi pomeraju. Nemoj. Država krila, mladića i karadžića. Ne vredi on. Ali mnogo uslova postavlja, mnogo uslova, nemogućih uslova. Ja ne vidim nikakvu smrt Evropske unije, ja to ne vidim, vidim proširenja i ovde. Znači, vidim priču oko Crne Gore, oko Bosne i Hercegovine i tako dalje, s tim da određeni bosanski krug, ja ih slušam na TV, Hayat i tako dalje, zameraju što je Evropa, a to, odnosno Nemci, stavila Srbiju u prvi plan.
Znači, kako to više nije Crna Gora u prvom planu, kako to Bosna nije, kako je Srbija skočila u prvi plan? Mi sada ne smemo da potrošimo taj prvi plan. Dobro, ali... Pa dobro, moraju nečim da nas malo mame. Pa i treba mame... da nas mame zato što je plata 850 evra, ali... bila 350, 500 evra. Postavit ćemo ovako razlike. A, većina... Minimala 400 evra. Većina građana. Bio 150. Pa ne, to je poenta, da se u Srbiji živi kao u Evropi. Pa, i onda šta će tebi članstvo neko sad formalno? Ako se u Srbiji živi dobro, i ako se u Srbiji živi sve bolje, i ako su plate sve veće, mogu da spreče, to je, ako, to ako je nemaš, suština ja priče. To je suština priče, a samo članstvo kao članstvo... Da li je to skopčano? Mora, sve ovo je skopčano. Služi čovjek. Pravo si. Ajde još jednom ponovim. Dakle, u Srbiji se živi bolje, Srbija napreduje, to je nesporno. Pa dobro, ali evo, šta ćemo da radimo sa Kosovom? Dok je na tom putu. I sad, dok je na tom putu, onda vam kažu, ovo je poglavlje 35, hoćete li da nastavite posle taj put? Posle tog puta si neprijatelj. Mi kažemo nećemo, kako većina misli. Da li onda oni kažu, slušaj. Većina kaže hoće u Srbiji. Ovo. A oni kažu... Ma nije to uopšte dilema, pa, to naravno da idemo mi dalje. Da kažete... Zato što želimo da vas zaustavimo. A mi kažemo sve to hoćemo, nego ne možemo ovo jer ovo je... Ma Zorane, ali sve je saopšteno... Sve je saopšteno... Dejanu se obraćaš. I Dejanu i Zoranu i te. Sve je saopšteno u pismu Ane Brnabić, premijerke u tehničkom mandatu. Ne smijemo da pominjemo imena. Pa dobro, ali žena bila na ovom sastanku kada je podnela pismo na samitu u Evropskoj uniji Zapadni Balkan i rekla koje su pozicije Srbije. Šta je ono što Srbija ne može da prihvati? Ne može da prihvati da se priča o teritorijalnom integritetu Kosova kao države, ne može da se priča o učlanjenju Kosova u Ujedinjene nacije i sva tela Ujedinjenih nacija. I to je to, nema priznanja od strane Srbije. Sve ostalo, to su tačke 1, 2 i 4 ovog francusko-nemačkog predloga i okrinskog ovog sporazuma. A onda izađe Hill i kaže... Pa tamo nema nikakvo priznanje, niti se pominju Ujedinjene nacije. Pa ne, pa evo prvo ti kažem, pa ne, kaže se u sve međunarodne organizacije. Ali se ne pominju Ujedinjene nacije. Pa nije svija nego vrat. Kad pominješ Ujedinjene nacije, vidi, nijednu pogrešku izvu nije dao. Čekaj, to jesu te nejasnoće, konstruktivne nejasnoće koje se stalno pojavljaju. Ajmo malo Hill. Se tumači. Jako pozitivni izjave, da je, po svim pitanjima, unazad dve godine. Da sada ne spominje opet. U poslednje vreme. Pa jel, na primjer, i ovo pozitivna. U tom planu evropskom nema ni priznanja, nema ni Ujedinjenih nacija. Pa vidi, ostavlja ti mogućnost za razmišljenje. Dakle, ako pogledaš tu izjavu, ona je toliko rastegljiva sada, ta rečenica je zaista višeslojna i on je... Važnija je ona izjava kad pričamo o Hillu. Ne, pa mi možemo da se kao u tom delu naravno pravimo blesavi. I ovo što kaže kolega Anđus, ja se tu slažem, mi treba formalno da gledamo, da nastavljamo razgovore s Evropom na ovaj ili onaj način, ali da im stalno stavljamo do znanja šta je ono na što ne pristajemo. A razgovaramo dalje, do iznemoglosti, pa ako trebaš hiljadu godina. Samo da vas prekinemo. Ostalo su nam gosti prioritet, ali u ovom danu je nešto drugo prioritet.